Ćao svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas ću pričati o jednoj stvari, a to je moji subovi. Kako moji subovi? Pa to ne znam zato jer bukvalno ja sam sa 26 suba smanjio se na 21. Ne znam zašto. Znači imao sam 26 pretplatnika i meni su se 26 ljudi preplatili. Sad ja ne znam zašto ste se vi ucubali, šta vam fali ili šta bi vi htjeli da ja promenim, pa onda ja to ne znam. Vi mi slobodno napišite, ja ću to promijeniti normalno. I da, to je to, samo to bih htio da kažem. I eto, vidimo se u sljedećoj epizodi. Da, napišite komentare kao što sam rekao, šta vam fali ili šta hoćete. Pa, vidimo se, ćao.